Cenovci, ako nemate pare i rank u GTA 5, posjetite ovaj sajt Digizani. Ovdje možete kupiti i pare i rank i koristite kupon kod SANE za 5% popusta. Sve likove imate dole u opisu ovog videa. I pozdrav Cenovci, dobrodošli u moj novi gameplay. Mi danas igramo GTA 5 online. I Cenovci, eto, konačno klip ja da izbacim, pošto sam u zadnja ne znam koliko dana samo live streamovao. Tako da... I Cenovci, evo i klipa, tražili ste klip, evo ga i klip, sinoć kad sam pravio livestream, pisali ste mi da je izašao novi auto u GTA 5, tako da moramo sad da proverimo, pošto nisam proverio. Kažete da je izašao ovde, da, RC Bandito, joj to su oni mali automobili brate. Da, vidio sam kad mi učitavo loading screen i Cenovci da se pojavilo nove trke sa ovim malim automobilima. Ako želite to da live streamujem sa vama, da igramo zajedno ili da napravim poseban klip, obavezno mi pišite dole u komentarima. Znači obavezno, znači šta želite, live stream igram sa vama ili klip da napravim. Na vama je, jel tako? Ok, kupit ćemo ga odmah, da imamo, baš me zanima kakav je. Inače košta 1.590.000, čoveče! Ok, kupujemo ga. Okej, nešto se dešava. Okej. Delivery to arena workshop, okej. Znači kaže da je postavio je ovde. Aaaa, pazite i Cenovci, gdje se on nalazi? Ovde! Gledajte ovo jebote, ovde se nalazi. I ovo, pa gdje se nalazi? Uuuu. Gle, bombe možemo postavljaš. Čoveče, ne mogu to ga vozim posle. I jooo. Možda bude i kombi kao i džip. Ouu, čoveče. Čekaj, čekaj. Opa, gledaj ljudi unutra je. Ha! Ouu, aj stavim ovo, brat. Baj da vidimo. Okej. Kinetic MP, aj stavit ćemo mu ovo. Okej, ima i boje čak. Brate, mili, gledaj kako je dobro ovo. Čekaj da imamo što ima još. Okej, aj stavit ćemo ovako neku boju. Metalik. Idemo lava, brate, crvena. Idemo lava, crvena boja. Tako je, mogu ja da mu sklonim ovo što već ima. Opa, mogu i helmet unutra da im menjam boje. Pa to je to, brate, stavit ćemo isto. Sad stavimo ovu crveno. To je to. I ovo možemo da im menjamo. Ma ne seri, brate. Stavit ćemo ovo, sve u crveno, brate. Okej. Idemo jump upgrade 100%, brate, mili. Koliko skupo, Neka su ove gume. Evo stavimo smoke, neka bude red. Vidno, zatemimo do kraja. Čoveče, ve kakav je, Čekaj, mogu ja... A, on je takasav. Čoveče, znači mora da ostane ovo. Okej, ništa, stavit ćemo mu ovo, ajde. Okej, sad, kako ja da ga vozim? To je pitanje. Gledajte ovdje ovi delovi, jebote. Pa jeste vi ovo? Ha ha ha! A smo ga napuđili, brat. Okej, ovdje mogu ga modifikujem samo. Znači tu se nalazi. Saša, brate moj, što ti meni nisi rekao da je tu auto, nego ga ja tražim? Nemoj to da mi radiš, brate moj. Morao sam i Cenovci da pogledam kako se on spavnuje uopšte. Moramo da izađemo napolje i idemo u inventory. Tu nam se nalazi ovaj auto. Ajde baš da vidimo. Pa inventory i evo ga. Okej! Sada čekamo da nam učita. Au, brate mili. Gledajte vi ovo je. Čekaj, kaže space je drop mine, E je jump, hold Q, detonate, okej. R, dobro, kamera i F, exit. Okej, znači ako hoću, postavim ovdje ovo. Brate mili. Ovdje nam je jump, opa. Znači ovdje pukne. Opa. Izbegao onaj. A, kad držim Q, pa jeste se ovo, jebim se da tako. Jebote, ste vidjeli ovo, Čekaj, mogu ponovo da ga pozovem? Inventory. Okej, mogu za minut, ništa, sačekat ćemo minut. Kako je dobro, ste vidjeli ovo, Cenovci? Čaveče! Ovo kida, znači, ovo kida. Jedno čekam sad, samo da dođe. Okej, sačekat ćemo, znači, minut. Kao što kaže, evo, još 40 sekundi. Cenovci, idemo da testiramo ovaj auto. Dok držite i Cenovci Q, onda dole ona sticky boba što imate sa strane na autu, ona eksplodira i eksplodirate vi, to je taj mali automobilčić. Pa šta sam uradio? Ček, moram pozovem Lestera.
Lesteru, Lesteru, Lesteru. Javi se Lesteru. Ajde, ajde, požuri, požuri Lesteru. Ajde, će me upiju Lesteru. To, skloni mi zvezdice, to. No problem, brate, to je to. Okej, uzivamo ponovo auto. Čaveče, kako je cool ovo je. Oooo, gde ste? E, sad ću mi postavim bombu. Ne, ovdje sam skočio, slučajno. Čekaj, na šta postavljam beše bombu? Čekajte me! Alo, čika policajci! Aha, evo ga opet piše. Na space, bre. Da, detonate je na hold Q, okej. Čekaj, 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 čekaj. I majkinga. Pa stanite! Ajde, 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 za mnom! Šta je, pa ne jurite me! Pa šta da stanem? Dećete, pa dećete, bre! Lato, ove male automobile su i serovci ubacili u online. Kako je ovo moćno? Možemo... gledaj kako... Znači, s prvog lica možemo samo ovako. Okej. Znači, kad držite i serovci... Q... Čujete ovo da odbrojava. I ona će da eksplodira. Ovaj automobilčić i možete da uništite tako nekog. Opa! Gde ste? Opa! Ne mogu mi ništa. Gledaj, op! Jebi ga, nisam znao da će stanete, zajbali ste me. Kako cool stvar, brate mili. Ovdje možete raditi i stantove, čoveč. Evo sad. Op! Ije, mogu tuđi mu prodavnicu. Gubi se! Gubi se slika, brate mili. Znači, ne možete ulazimo... okej, sljedeći za minut. Ništa, čekat ćemo ponovo minut, pa da vidimo. Brate mili, kako je cool ova stvar, e! Ja ne mogu da verujem, evo te. Ima i senoci, kažem vam... imaju trke sa ovim malim automobilčićima. Ako želite napravim live stream ili klip, vi mi obavezno pišete šta hoćete od dva. Mislim, mogu i oba, brate. Okej, da imamo dalje prošlo minut. Eto, daj ga. Daj ga ovamo, prijatelju moj. To je to. Opa. Ej, ajde radimo malo stantove s ovim, ej. Ha! Kako dobra stvar, brate, mili, ovo. Kada hoćete nekog da uhvatite, ono, buku dođete samo do njega. I držite Q i on će da eksplodira, to je ovaj mali automobilčić i još nešto što je pored njega će eksplodirati. Da može ovdje prođe ovdje ispod? A ne može, da su se visok. Au, brate mi. Moram da nađem gdje su ove trke za ove automobile. Ako vi znate, vi mi pišite dole u komentarima gdje se nalaze ove trke sa ovim malim automobilčićima. Baš me zanima, brate, kako su to trke, evo. Ovo je cool stvar, brate. Ja ne znam šta će još Rockstar ovaj da ubaci, brate mili. Izgleda mi da Rockstar gleda one modove kad se snimao sa ovim malim automobilčićem pa rešio da ubaci i oni, je. O, gdje si prijatelju? Ja došao malo ovdje kod tebe, vidim šta radiš. Opa. Op. Ou, čoveč. Čekaj, može u stepenice da ide on. Čekaj, imamo. Može, brate. Oho. Ej, jebem ti, ajde, penji se. Dobro, nije mnogo sad teško da ono, da se kontroliše, brate. Ono je automobilčiće što sam ja ubacivo, teško se kontrolisali, znači ono, katastrofa. E sad, ne znam, da li ima ovdje domet, znači, ako odem mnogo daleko, da li će se prekine, brate. To me zanima. Eto, probali smo da uđemo u prodavnicu, ali ne možemo da uđemo, pošto se tu gubi kao signal. I jebi ga, brate. Okej, brate, uli kako se penje gore. Au. Ne, ne. Dobro, dobro, polako, polako, polako. Ne, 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 opa, koliko brzo daje gas, e, ne, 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 e, jebem ti mater glupu, opa, gledaj ga budala, koliko se, brate, ovo kontroliš, gledaj, paj si se ovo, paj si se ovo, držim Q, i, vam, čarveče, brate, rastali smo kamion, e, au, mnogo cool ovo stvar, brate, mili, mnogo mi se sviđa, okej, znači sljedeći će biti, za minus. Dobro, ne čeka se puno, što je jako dobro. Ja sam mislio da sada će, sam mislio ono staviti po 5 ili 10 minuta. Ovo je mnogo stvarno dobra stvar. Znači, ali sigurno će ubaciti još ovakvih malih automobila. Znači, sigurno neće biti samo ovaj mali automobil. Stavit će neke druge modele. Znači, siguran sam u to. Tako da ono, jedan čekam ako će da, kad budu ubacivali druge modele ovih malih automobila. Verovato će svakog utorka da izbacuju, pošto oni svakog utorka izbacuju te automobile. Ništa, senoci, ja ću ovdje završiti klip. Nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom. A mi se, senoci, vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav!